Zdravo svima. 25. put počinjem snimanje ovog uvodnog dela videa. Inače, u ovom videu ćete gledati kako pravim slane mafine sa tikvicama, zelenim tikvicama, zašto sa zelenim i to ćete videti. I čistim od dno tiganja na dva načina koje sam našla na internetu. Jedan ne radi posao uopšte, drugi je dosta delotvorniji. Jedino što ne znam, da li ćete imati dalje lak na noktima posle oba načina. Recite mi onda koji lak koristite. Ono što imamo, to je sir, jaja, griz. Ja sam stavila pomešano brašno, kukuruzno i obično bijelo brašno. So, senf, prašak za pecivo, tikvica, malo belog luka u granulama, kalupi ili možete onaj pleh sa kalupima već. Prelazimo na tiganj. Thank you.
Ja sam i dalje sa svojom šoljicom kafe. Nadam se da ovo neću snimati više od 2 do 3 puta. To bi bilo to. Mafini su inače preukusni. Mafin ili mini projice ili kako god. Možete brašno, pošto sam ja stavljala, kao što sam i ja mislim napisat ću, to jest. Malo kukuruznog, malo pšeničnog brašna, malo pšeničnog riza. Vi možete zamijeniti to i da stavite kukuruzno i pirinčano brašno, možete praviti sa bilo kojom drugom vrstom brašna, znači ako pravite sa, ne znam, speltinim, neraženim brašnom ili tako dalje, prosto mora malo duže da odstoji, da to, pošto to brašno malo krupnije i mora da upije to sve. Ono što mogu da kažem, to je da su mafini premekani i da uz jogurt idu savršeno. Recimo, pošto naravno mi ovdje nemamo ove naše dobre sireve, uz neki sjenički sir zaista ne morate ni da solite. Mislim da će biti preukusno. Zelene tikvice su iz razloga zato što mnogo lepše izgleda kada se izrenda, pa ona kora koja je tamnija zelena se onda i dalje vidi čak i kad se ispeku. Tako da je odlično, možete i uveče pripremiti da izrendate tekvice, da zadržite u plastičnoj kutiji, tamo će voda da izađe iz tekvica, procedite i nastavite dalje sa radom. U svakom slučaju mi smo se oduševili, nama su super, tiganj je čist, možda ne baš kao nov, ali eto. Vidimo se u nekom danih videa, ne zaboravite da me zapratite, da ostavite like, komentar ili pošaljete mi prosto neku temu na koju želite da snimam, odnosno da odgovorim videom. Veliki pozdrav!